Dobrodošli, dobro jutro. Evo, izvolite da pričamo malo. Ivane, koliko je prošlo vremena od tvoje pobjede u Velikom bratu? Pa ima evo jedno pola decenije. Pet godina ima. Šta se u međuvremenu promijenilo kod tebe? Pa, zaposlio sam se, situirao sam se. To je lepo. Živim potpuno sada samostalno i evo koncertiram, bavim se letenjem. Jednim mojim snom koji sam sanjao cijel život, sad ga više ne sanjam. Pa kako postižeš? Kako stižeš? Profesor, sviraš, imaš koncerte, letiš? Izgleda jurem, imam bicikl pa koristim, pa prolazim mnogo brže kroz saobraćaj nego drugi ljudi. Večeras, dakle 20 sati, rešili ste da držite koncert koji je besplatan. Kao edukacija ili kao uživanje za sve ljubitelje? Pa iskreno, svi koncertni klasične muzike su besplatne. Mislim, Kulturni centar Beograda gde smo imali u maju koncert isto je bio besplatan, kao i ovaj koncert, tako da... A do saradnje je došlo kako? Postepeno. Dobro, to znači... Da, pa znamo se još iz srednje škole. Tako. Pa malo s akademije, dobro, on je uvek bežao, mislim. I kad je bio poznat i kad nije. Uvek je noću, ono, bežbo i tako. Dobro, i onda kako si... Na radu skuši Luka. Da. Pa ne, ja sam primljena u Udruženje muzičkih umetnika Srbije i onda sam eto videla šansu, ajde, da probam neko solističko sviranje. Ja sam isto radila u školi. I sviramo još jednom orkestru prvog klasika i imamo probe u njegovoj školi u Đorđeviću. Tako da smo se tu sretali i onda kao ajde da probamo. I to sad već traje godinu dana. Dobre, ali ima negde veze to što je on bio u jednom reality programu? Dakle, da li kada čuju ljudi njegovo ime, kažu ovo je interesantno, ajmo da dođemo da vidimo šta on svira i gde on posle 5 godina ili toga ne? Pa i da i ne. I da i ne, jel da? I da i ne. Malo, mislim, svi su oduševljeni, sve super, ali onda kad ti treba nešto da se desi, onda onako. Ali to nije presudno, dakle... Pošto, iskreno, mislim, ja sam uglavnom i menadžer naš. Ja zakazujem koncerte i znam situaciju. E pa dobro, u kojoj situaciji kao menadžerka koristiš njegovo ime, pa kažeš to je, znate, onaj veoma popularni čovjek, pobednik, a kada to prećutiš? Je li ima takve situacije? Pa ima. RTS nije teo da nas primi. Što? Pa eto, zato što smo mi estrada. Ja kažem, pa mi smo akademski građani, ali dobro. Pa ne, ja kažem on je profesor, mislim, sviram s jednim profesorom i kažem ime i kao ništa i onda, jao, da. Da, ali to, zaista ti si bio jedan divan primer mlade osobe koja pobeđuje svojim kulturnim ponašanjem, svojim finim nastupom, sve ono što je bilo u kući i zaista evo i 5 godina kasnije, svi kada se spomene tvoje ime, kažu, on je bio jedan... Mislim, bio. I dalje je jedan fin momak. Kada budeš razmišljao za 5 godina šta ćeš da radiš, da li sebe vidiš u profesuri, koncertima, da li vidiš sebe možda i u promociji klasične muzike u našoj zemlji? Kao i uvek vidim se na više polja. Vidim se u akroparaglidingu, verovali ili ne. Dobro. Šta god to značilo. Dobro. Nećemo ni da pitam. Dobro. Vidim se u... Također u koncertnom nastupanju i solo i u kamernim sastavima, a najviše bih nekako voleo sa orkestrima. Onda kao profesor da ipak izvučem neke đake na takmiče, to bi trebalo kao neka moja ideja za budućnost. Ali treba sad naći pravu, nekako naći svoje mesto, na jedno mesto, skrasiti se, ali to je malo teže. I pošto imamo još veoma malo vremena, samo vas molim da kažete šta će to biti na programu večeras? Pa... Menadžerka? Ovako. Da. Pa svirat ćemo malo atipično, pošto inače kod nas muzičara ima neki kako šta ide, ali mi sviramo 10 različitih komada. I uglavnom je to romantizam, Saint-Saëns, Beethoven, Rahmanjinov, Debussy, on svira solo jednu tačku i tako. Na kraju imamo jedno iznenađenje za bis. Znači sve ste spremili, to je najvažnije. Hvala vam puno na gostovanju i srećno. I evo, samo pre nego što odemo do Aleksandra, reći vam koja je najnovija vest. Advokat Haškog